U poslednjih nekoliko dana stravične vesti su obeležile srpske medije. Tri nesrećna slučaja smrti predoziranjem od narkotika, dvoje maloletnih lica i jedne punoletne osobe uzdrmalo je širu javnost. Laka dostupnost, radoznalost, mladost, ludost, društvo, partijanje i pre svega želja tinejdžera da probaju nešto kako bi bili žargonski rečeno šmekeri, dovelo je do tragičnih posledica. U mom godištu poprilično veliki broj procenat dece koristi i iskreno mislim da to je jako loše. Bukvalno dobiju za užinu, ne kupe užinu, nego kupe drogu. I nažalost je dostupna. U omladini se najviše koriste i deca misle ono da to bukvalno, da im je to onako, da kažem, cool i hoće da budu ono u trendu ako se budu drogirali ili šta već radili te gluposti. Naivno decu koriste hoštapler i bita. Problem koji droga stvara čovečanstvo prepoznala je Organizacija Ujedinjenih nacija. Od 1987. godine se 26. juna obeležava Međunarodni dan borbe protiv zloupotrebe i trgovine drogama. Staropazovački Crveni krst ga je obeležio deljenjem edukativnog materijala građanima, ne bi li dopreo malo do svesti koliko je ovaj problem velik. Prvenstveno apelujem zaista na roditelje. Vi ste najodgovorniji i vi trpite najveće posledice zajedno sa svojim detetom ukoliko bude konzumiralo droge i postalo zavisnik jednog dana. Naravno, apelujem i na nastavnike, na sve ljude koji mogu na bilo koji način da ukažu na svu štetnost zloupotrebe droga. Ne želim da se desi u mojoj porodici i aktivno radim na tome. Parola kojom treba da se vodimo. Stravičan je podatak koliko ljudi umre zbog posledica konzumiranja droge. Volimo život, uživajmo u svakom danu i zapitajmo se da li nešto što je kratkog dejstva vredno našeg zdravlja i sreće nas i svih oko nas.